Dobar dan, jesam li Vesnu dobila? Da sam, dobar dan. Tu je Bog, batina, gospodin, najbolji prijatelj ruka spasa. Zdravo, Stevo. Ti si na limunadi, znači bilo je sve usavršeno, onako. Ti si za imidž, ja sam za... Za trčanje. Znači, ako vam je do smeha, dođite. Vi meni ulepšavate dan svaki. Sa Stevom i Kevom. I meni je ovaj dan baš nekako super. Dobar dan još jednom u 15:16. Steva i Keva danas sa specijalnim gošćama. Srce mi je kao kuća. Dobar dan, Nevena Jovanović, Tamara Radočaj. Dobar dan. Kontiću, zdravo i tebi još jednom. Dobar dan. Ti si ovdje domaći, s tobom pričamo posle sad da ispoštujemo gošće. Kako ste, devojke? Pa mi smo sjajno, inače sad smo na obaveznom odmoru. Na obavezno? Šta to znači? Obavezno se odmara. A, obavezno se. Spavam. Sad spavaju. Aj, spavamo, 3-4 sad. Spavajte ako sluša se. Žao mi je što Marina nije pustila Nevenu i Tamara dođu danas u goste. Da. One spavaju trenutno, ali Jeste, doći ali mi ćemo da pozovemo sve Kraljevčani i Nišlije da dođu na utakmice i da bode. Evo, odjednom se probudi. Pa dobro jutro! Ajde da se ozbiljimo, čekaju nas važne utakmice. Stevane, ti si stručnjak, ja sam ovdje da navijam, šta sam? Pa ne, prvo naravno Kraljevo, Nevena je pozvala ljude, međutim ne znam da će moći doći do karata, Nevena je sve uzela do familiju, prijatelja. Velika familija, velika porodica, da. Jel sve organizovano? Sve, u najboljem redu. Očekujem puno navijača i naravno dobru podršku i evo još jednom i ovom prilikom još jednom ih pozivam da dođu što u većem broju i naravno podrže reprezentaciju. Pa to se podrazumeva. Nišlije, ste tu? Kad završi to u Kraljevu 19. onda se dešava Niš sledeće nedelje i hala Čajri. Molim vas, ljudi, jesmo se dogovorili da dođete i da podržite. Potrudit će se i Keva i Steva da dođu radnije. Da, ne znam kako to da izvedemo, ali da, Denkovski. Pa, ali će se potrudimo. Ako ne stignemo, vi da navijate ko da smo tamo. Jel može? Biće teže u Nišu, ako mogu da primetim ovako. Teže pitanje će tamo. Ja sam zadužena za teže. Ovamo je Luksemburg, ovamo Ukrajina koja se pobedila u Kijevu. Pa da, s obzirom na ove prve utakmice odigrane protiv Luksemburga i Ukrajine, tako da će ova druga biti malo teža, ali nadamo se da će Niš Čair biti pun i da čekamo i tamo isto veliku podršku i pun sastav. Tako je. Da, kako je raspoloženje u timu? Pa nama je uvek lepo i uvek nam je dobro raspoloženje, pogotovo kad smo svi zajedno, naravno fale nam još neke devojke iz Rija, ali od sutra ćemo biti kompletni. Ne baš kompletni. Da, Paige nam fali, ali dobro, bit će ona tu za sledeće leto. I tako, uvek nam je drago da budemo ovde, naravno posle uspešnog leta i još bolje, ali i evo, opet smo tu, srećni smo i čekamo s nestrpljenjem te dve utakmice. I vama dvema fali Milica. Pa fali. Milica. Vrati se. Da. Uspešno leto, fantastično, neverovatno, ovekovečeno na zglobu desne ruke Neše Jovanović. I krećemo sa idemo sa pitanjima. Jedna od 3 tetovaža, inače ove dve nećemo pominjati, ali ova poslednja. Ova je baš lepa. Neco, kaži nam šta si tetovirala. Mislim da sam sad na obaveznom odmoru. Opet spavam, ajde spavaj. Tamara, ne znam si vidjela Necinu tetovažu, šta ima to? Šalim se, imam baš onako simbolično, imam grb Isusa, imam olimpijske krugove, ispod toga datum 28.2016. Ja nekom Tamara objasni ako se seća šta je to bilo. Pa do 20. i znam šta je bilo posle 20. Posle 20. se ne seća, neki 21. i drugi već se ne seća. Hangover se desio. I to u boji. Zamisli da posle svake pobede, odnosno osvojenog prvenstva, takmičenja, tetoviraš se. Koliko bi to bilo tetovaža ovako posle? Ali mislim, ovo je specijalno. Ne ide se na olimpijadu, svaki put još se ne osvaja medalja. Tako je. Ja sam očekivao neku drugu Keva Steva tetovažu, nešto na... Hashtag Keva Steva. Na primjer ili nešto drugo, ali da. To posle ovog evropskog prvenstva. Posle Češke. Preko leđa, Keva Steva. Ja imam jednu veliku zahvalnost za Nevenu Jovanović, ne znam da li će priznati, ali znate
da nam i Keva malo nije bila dobra, nešto ga je mučila je na malo išija spondiloza. Godine su prošle, pune muka. I Neca je kao školovani fizioterapeut dala par saveta. Sigurno jesi, jel da? A viš kako I danas evo, se bolje gledaj. kreće. Vidi, Hvala. pogledajte sliku na Instagramu, jel tako? Instagram Tako, Keva Keva. Zakon, pogledajte, molim vas, fotografiju. Tako, mislim, kad šampionke dođu, ja moram da budem na visini Da. zadatka. I mene malo stisla, kako bi... Neka masažu, ne. Izvinjam se, šalim. Da, pa simpatičan si, Stevane, ali to ti sada neće proći. Pa ajde, Konto, Da. Konto, imaš nešto ti da pitaš devojke, kad si već tu radi nešto korisno? Hoćeš da Ne. ih posvađamo? Ajde ih posvađamo. Ajde, šta, aj počni ti imaš sve. Nijedna neće da prizna ko je bolje u jambu. Aha. Tamara je bolje. Eto, svi treba da znaju šta drugarstvo Šta ti je znači. kad je starija, kako priznaje? Sad će ona u penziju, pa ću ja bolje. Koliko igrate puta dnevno, majke vam? Jer imate nešto drugo? Jel osim to jambe? omiljena Zaboravili igra? da ponesemo kockice, to je nedopustivo zaboravili, totalno. Ali pred olimpijske igre to je bio haos, znači to su se pričale partije. Inače, Neca je počela da igra zbog mene. Bili smo zajedno u sobi posle 100 godina. Da, to tako ide. I znate kako I ide, uvek učenik Nadmaši to. učitelj. nešto ne? da kažem, ali tako da. Ali još nije skontala ono što treba malo se doda. Da se vara. Jo, kako je da... Iskustvo. Da, mnogi misle da se šalim, ali to je put do uspeha, baš kao i treninzi i kad si na odmoru, kad si na moru, kad si na plaži, zato treba raditi da kradeš u Neco jambu? trbušnjake, Čekaj, Tamara vidiš radi da vežbe za je noge. istraživao nešto, sve video. Jel tako? A ne, čuveni video, ajde, nemoj sad da se zbunjujete kao Ja ne znam. znam koji, baci pet, znam koji video. Kako ide, sklekovi, Idu, dobro. Tamara, trbušnjaci, vežbe za noge. Super. Znaš da sam vidio jedan naslov najavljuje, kaže, pokazale seksi telo, zgodno telo. Stvarno? Ali Tamara i Milica necu izostavili. Opet pokušava da sposa... Majke mi pokazat će. Neće ti to proći. Nisu je prepoznali. Da, nisu znali Zbog da ne. šešira, ja kažem skini taj šešir. Skinite i šešir. Ne napusti studiju. Da, stvarno, Ništa, Stevane. idem, da. Stevan je otkrio nešto što ne treba, šalim se. Devojke, puno sreće želim, pozdrav još jednom za Kraljevo, pozdrav za Niš, očekujem da publika u velikom broju isprati utakmice. Šta hoćeš, Kontić? Nisi rekla kad? Pa kaži ti, ajde, došla sam. Subota. Rekla sam. Ne, U A 19. nisam rekla. moraš Aha, ajde ti, izvoli. Subota Aj ti 19. završi, ajde. Šta Subota 19 časova, nova dvorana u Kraljevu i sreda 23. 18 časova, dvorana Čair Niš. Dođite svi da bodrite evropske šampionke i bronzane. Ajde vas dve. Ajde, završite. I bronzane. Jesmo se ispratili. Šta kažeš? Kaže se to, ne, kaže se sija bronza kao zlato. Hvala vam, devojke, pozdravljam vas, čao. Sa Stevom i Kevom.